Dragi moji, pozdrav i dobrodošli u moj današnji video. Obećala sam vam da ću pokazati sve što sam kupovala posljednji 3-4 nedelje i stvarno sam nakupila puno. Imam i garderobu i šminku i uživajte u ovom videu. A za giveaway i za prošli video vidim da ste dosta komentarisali. Spremite se u nedelju, izvući ću jednog dobitnika i eto. Ali delite isto dalje video na Facebook, na Instagram, tako da i prijavite se na mom kanalu i naravno komentarišite koliko god, ali vidim da ste stavili i po dva komentara, nije bilo potrebno, samo jedan komentar, jer ja ću inače izvlačiti samo jedno ime. Što se tiče moje kose, kao što vidite, treba da je farbam večeras, danas me mrzelo. Skuvala sam nešto za ručak, pravila sam kolače, bila sam zauzeta, pa ajde reko neću sad da farbam i kosu ujutru, ustali smo kasno, pa večeras ću to obaviti. A u sredu, ovu sad koja dolazi, treba da produžim moju kosu, pa ćemo vidjeti kako to izgleda. Evo ja imam jedan novitet, u stvari ovdje sam stavila prvo neku garderobu, nešto slično, nadam se da ćete moći da vidite odavde, pošto sedim na ovom moj krevet. I evo šta sam uzela. Uzela sam ovu tašnicu u NKD, koja mi je bila isto jako preslatka, a vidite može da se stavi i kao na kajiš. Ja mislim da može ovo da se uvuče u farmerke, a može da se stavi oko struka. Tašnica je preslatka, lepa je, ima ovu zvezdicu i s ove strane izgleda ovako. Unutra ima isto dosta mesta. Ima džep, ima rajfešlus ovdje, znači stvarno je preslatka. Cena je bila 9,99. Ja pokazujem cene tako da bi mogli da znate otprilike koliko košta. Ja moje stvari ne prodajem, tako da ja kupim, poklonim, dam, možda ostavim sebi. I ovaj... Tako da mnogi ste od vas pitali da li ja to prodajem ili ne. Ja ne prodajem ništa, sve što kupim sebi, ovo je moje i lično moje, tako da... Ali tašnica mi se svidjela, bila je i crna, meni se crna nije sviđala, više volim ovu boju, jer eto, imam tako sandale, možda u ovoj boji, imam... Više volim ovako nešto rozikasto, svetlije. I eto, a danas sam obukla i crveno. Prošle nedelje sam išla da kupim još jedan onako regal za kupatilo, gdje mi stoje peškiri. I sve sam to sortirala, rekla sam da ću malo da sklanjam po kući. I bacila sam neke stare peškire koje su bile od farbe za kosu i ovo. To sam ja ostavila ovako na stranu kad farbam kosu ili... Eto, čisto kad nešto brišem pa da imam neki stari peškir. Međutim, sad kupujem nove peškire, a izbrojala sam. Pokazat ću vam samo sliku, ću vam staviti od komode. Otprilike imam neki 60 peškira običnih, znači ručnika. I ja ne gledam na boju, meni je bitno da je on meni jeftin i lep. I meni su ovako ovi peškiri najbolje i ovo isto ima u NKD, a stvarno je prelep. Cena je bila 2,99 €. Ja sam uzela ove nedelje dva, prošle nedelje sam uzela dva i vidite koliko je on velik. Znači stvarno je velik i ovo je jako lepo se pere u mašinu i ja ne volim peškire koji su onako... Ja i ne stavljam onaj omekšivač kad perem baš peškire, zato što mi budu premekani i ne usisa, ne može voda da se da uzme sa tela. Ja peškire, evo, pogledajte, on je jeste čupav ovako, ali kad ga ja dva puta, tri puta operem, on će biti super. I evo, uzela sam dva komada, a cena, kažem, 2,99 €. Nekada budu sniženi i na 1,99 €. Isto imam nameru sad polako, kad god naiđem na tako neke peškire i na male peškire, one, znate, za goste i
ću isto kupovati. A neka dam ove stare peškire mom suprugu, pošto on u garaži radi sa autom i popravlja uvijek nešto. I onda ću njemu ostaviti stare. A ja kupujem uvijek nove. Interesantan set sam kupila u NKD. I evo, nisam stigla ni da ga vidim, ni da ga probam, ni da ga obučem. A jednostavan je. Ja obožavam sad, najlepše se osjećam naravno u onako kapri pantalone, znači do listova, lagano. I sad kad je leto, ja obično volim eto tako neki set da kupim. A kad kupim tako, onda znam i da pripada jedan sa drugim i lakše mi je da kombinujem. Znači, ovu majicu, majica ima ovaj neki motiv u lepoj žutoj boji i evo, pogledajte još jednom. Nije ni bila skupa, 5,99 € je koštala obična majica. Uz to sam uzela tako kao helanke, ja kažem kaprihoze, zato što se kod nas kaže kaprihoze, koje su onako tri frtalja, meni dođu do listova i malo duže. Ali vidite da su jako lepe, kvalitetne i ovdje su presavijene. I ove helanke ima u svim bojama. Ima crvene, ima plave, ima bele, ima žute, ima sve boje. I budu nasnižene, evo ovaj put su bile 7,99 €. Inače koštaju 9, nekad budu i po 5, a kad je skroz ono sniženo i kad bude ono rasprodaja, budu i po 3,99 €. I ja imam ovakve helanke u svim bojama, ali crne nekako volim najviše. Ja sam inače volim da se preslačim, volim, stvarno su prelep, lep je kvalitet, znači nije nešto obično, ima gumicu i ovo možda odgovara uz svaku majicu, a kao što sam rekla, ja sam to kao neki set izabrala i mislim da će ovo da se slaže lepo. Tako da ne moram da razmišljam kad idem negdje šta da obučem. I još jedan set sam isti takav, sličan, ali u ovoj boji. Znači, iste te tri frtalja kaprihoze u ovoj maslinastoj boji. Koje idu isto, ima evo gumica i evo ove se možda bolje i vidu, znači tu ima ovdje presavijeno i meni super ovo stoji, lepa boja, a uvijek kad kupim ovako neke helanke, imam ja dosta njih, ali ovo je sad novo i ovo ću ostaviti za neki izlazak, a one stare koje nosim po kući, po bašti i evo, to su te helanke, a majicu sam izabrala isto, da bi se slagalo uz to, ja sam izabrala ovu majicu. Ona ima i neke glitere, ne znam da li vidite, ali lepo ovo zeleno, baš, ja mislim da sam uklopila baš onako boju. Majica je isto koštala 5,99 € i ovo 14 € koštao neki ovaj set. I rado ću ga nositi. E sad imam još iz NKD jednu haljinu koju sam isto kupila pre možda 3-4 nedelje. Nisam ni obraćala pažnju, čak sam je zaboravila. Ali svidjela mi se jer je u mom stilu. I haljine, evo, jedva čekam sad stvarno da obučem haljinu. Ona je u ovom nekom modelu kao što ja obično nosim. Znači ovako nešto. A pozadi ima ove kao kaiševe pozadi, znači prekrštene. I stvarno je ona bila lepa. Boja je, ja mislim da je tamno plava i možda malo i ne vidim sad. Ni u radnji nisam vidjela tačno, morala bi izaći stvarno napolje da vidim da li je ovo tamno plava ili crna boja. Jer ovdje na kameri se isto nešto ne vidi, ali je lepa haljina i solidna. Ovo je veličina M, a bila je evo 9,99 €. Baš sam nešto u ovom tripu, u ovoj mustri, jer nisam je probala, znam da mi je dobra, ali dobro. Kažem, u ovoj mustri i ovom fazonu
Sad vidim da u jednoj prodavnici u butiku sam prolazila i vidim da su sve bile pantalone snižene na 9 euro. I ja uzmem ove lepe pantalone isto u ovom nekom stilu. Mada je ovo sad, evo, druga mustra, ovo je kao cveće, više kao farmerke. Ima ovdje da se veže napred. Znači, nisam stvarno dala 9 euro. Ima dva dugmeta ovdje, pa ću ja to da zatvorim. Znači, lepo stoje kao pantalone i one su onako, do meni idu do zgloba i ovdje su ovako prezavijene. Lepo stoje i ovaj kaješ ovdje se, da li, da, pa ovo se i vadi, da može da se i promeni. Znači, ovaj kaješ lepo stoji kao mašna ovdje ispred i vidjela sam baš na jednoj ženi. I mogu reći da lepo izgledaju kad se obuku. Ja ih nisam ni probala, znači 9 euro, a ovo je baš dobra marka. Bile su, sad ću vam reći, evo, bile su, više sam ne vidim, evo ovdje, 49 euro, a sada su bile samo 9. I ovo je stvarno i kvalitet, znači da je dobro. I ovo je Talija ili ta, ne znam šta piše ovdje, neka marka, ali znam da u tom butiku uvijek budu lepe stvari i kvalitetne. Evo, ima i dugme rezervno i eto, to je to što je što se tiče garderobe. Mislim da nemam više ništa od garderobe, ali pogledat ću, možda sam negdje nešto, imam puno tih kepa. I evo, bila sam u pravu kada sam rekla sam nešto zaboravila, a to su ove dva para sandale ovako na štiklu. Jedne sam uzela u crvenoj, jedna u plavi boji. I one su bile, evo, na sniženju po 9 euro. U tom butiku gdje sam uzela isto te pantalone, uzela sam i njih. Preslatke su, ove su jako, jako lagane, udobne i više mi se sviđaju. Dok ove sam mislila da ukrasim ovdje sa cirkonima i sa nešto ću da napravim. Štikla je drugačija i ove su broj 38, ali su i ove lagane, udobne. Ja više, najviše volim ovo kad je sečeno ovdje. Dok stvarno ove sam uzela 39 broj, jer eto, tako mi nekako paše i nisu loše. Ove imaju i ovaj, ovdje ovaj plato. Meni se nokat polomio, da. I evo, i ove su ok. I uvijek u toj prodavnici bude sniženo. A cena je bila pre toga, ne vidim, 20, ne, 39 su bile. Evo, 39 su bile i 99, da. Eto, to sam htjela samo da vam pokažem. Sad stvarno mislim da ništa nemam od garderobe. Da, nemam ništa više i to je to. A mislim da imam ovdje jednu tašnu. Evo, počet ću odavde, osam. Ja kad god idem zaboravim tašnu i onda kupim ovako kesicu. A volim ove kesice zato što stvarno je interesantna i skupim ih ja. Kad nekome pošaljem paket, stavim ovako u paketu. Evo, i ovu ću staviti u onaj paket kad budem u nedjelju izvlačila. Tako da znate, ovdje piše Time for your beauty look. Ovo je iz Rossmana i mislim da je baš slatka, a košta 75 centa. Tako da meni nije žal da kupim. Kad god izađe neki novi motiv, ja kupim. A jučer sam, u stvari ne jučer, nego prošle, preprošle nedelje, ne znam ni ja više, pronašla ovaj set četkica. Ovo je od Essence. Ovo su kao mini četkice. Mnogo je slatko. A stavit ću vam cijenu, pošto sad imam tu račun, ne znam tačno na pamet. I ušla mi neka dlačica od kose. Evo, skinula sam. Mnogo je sladak set. I vidim da su tu neke dve četkice, ova jedna je blenda za blendanje i četkica vjerojatno za highlight i za rumenilo.
baš mi je lepa. Super setić. Eto, to sam uzela. Zatim sam pronašla isto u Rossmannu. Ovdje piše Feuchtigkeitspflege, znači za lice neko, kao neka... da, ovo je sprej za kosu, da. Daje vlažnost koži, kosi i za vrhove kose. Ja sad, pošto ću stavljati kosu, morat ću malo da isečem ove vrhove i vidjet ću sad kako će to biti sa ovom drugom kosom. Treba mi neko specijalno. Znači, ovo je neki anti-spliss serum. Serum za kosu, za suve vrhove i vidimo ovdje da piše da nema silikone. Marka je Isana i nešto novo, a od neke biljke Efoy, ja mislim da se zove, a možda se tu vidi kako izgleda ta biljka. Ja imam ovo cveće, mislim, negdje u dnevnoj sobi i nisam ovaj probala. Miriši na ne znam, neku zelenu biljku i ovaj, koštalo je jako povoljno, je bilo sniženo, ja mislim 79 centa ili tako nešto, ali dobro, za kosu možemo da isprobamo pa ćemo vidjeti da li je dobro. Evo, našla sam još neke proizvode koje su bile snižene ove nedelje, u stvari prošlih nedelja. A to je ovaj primer koji sam uzela od Essence iz Limited Edition, limitirajuće edicije, High Beauty. Pošto sam za vas spremila u paketu jedan, evo sad sam uzela sam i meni jedan, naravno. I moram ga isprobati, nisam. A iz te iste serije sam uzela i ovaj sprej za fixing sprej za poslije kad se našminkam da pošpricam i njega nisam ni vidjela još, ni isprobala i da vidim samo kako prska. Da, ima lepo onaj, kako da kažem, lepo miriši, se rasprši se baš lepo i eto, to mi se sviđa. Isto je taj High Beauty, a cena je bila 1,75 €, isto sniženo. A korektor za taj deo ispod očiju 95 centa sniženo. Inače je bio skoro 2-3 €, koliko znam. A ovo je više onako stvarno rozikast, moram vam pokazati jer ovo stvarno lepo prekriva. Baš je za taj deo ispod očiju. Mislim da će ovo super biti. Da, vidim da se skoro i osuši se brzo. I nisam isprobala, ali bi trebala da isprobam. Sad vidjet ću stvarno sljedeći put kad se budem šminkala da li će uopšte nešto pomoći. Ne znam da li kod vas ima sad takvih iz ove kolekcije, iz ove edicije. I evo, uzela sam i meni jednu maskaru, kao što sam stavila vama u paketu nekome. I eto, isprobat ću. A ako budem uspjela da stavim i neku sliku od ovih proizvoda, tako da znate o čemu se radi i da možete da potražite High Beauty. I evo, to sam uzela, a stvarno je jeftino bilo. Save my life tonight.
rocking in my sleep, and I'm tired of feeling like a secret I can't keep. I'm letting it go, I say it. So will you set me free? There's no to je što se tiče sad iz Rosmana, a ja imam ovdje neke stvari koje su mi stigle iz Odviž, znači na sa kineske stranice, i samo sam otvorila i ubacila sam unutra, nisam nešto veliko ni gledala, a nisam ni, znam da sam negdje u martu naručila, tek sad mi je stiglo i mogu vam reći da sam uzela, evo ovako jedan. Stavit ću mi cenu koliko je koštalo, mada ove cene su različite, znači to se kod njih menja. Evo, ovo su četkice za blendanje na senke i ovdje ima 5 komada i nije ovo bilo skupo, ja mislim da je bilo 1-2 euro ili tako nešto. Tako da ću ovo ostaviti. E sad, ove olovke sam ja mislila da ću dobiti u različitim bojama, međutim oni su mi poslali, kao što vidite, 4 zelene i 2 ove plave. Ja sam mislila da su trebale su da budu, kako sam ja razumela, da budu različite boje, ali oni su mi poslali u 4 zelene, tako da ostavit ću 1, 2, 3 za nekoga, a meni jednu ću ostaviti i dovoljno mi je. I ovo nije koštalo sigurno puno, oko 1 euro. I ovaj karmin sam uzela, naručila sam za neki 38 euro, znači sa te kineske stranice viš. I nisam puno platila, znači proizvodi su bili od 1 euro, 2, tako. I to sam u martu naručila i sad mi povremeno stižu proizvodi i uvijek nešto novo stigne. E sad, ovaj karmin bi voljela da vam pokažem samo nijansu. Evo, ja ću moje naočare da ne slomit ću naočare, pošto nemam ovdje ništa. A nokte sam, evo, kao što vidite, drugu boju namazala. To je ovaj lak od Golden Rose. I plus sam stavila za sjaj. Broj je 42 od Golden Rose. A prašak koji sam posle mazala da bi dobilo ovako neki kao sjaj je ovaj prašak sa gliterima koji se posle stavi i samo se ovako namaže i dobijete kao neki ogledalo efekt. Ovo je od Catrice, sam jednom kupila ovako 3 seta u različite nijanse, zavisi koji lak stavite. Ima valjda crni, sivi, plavi, ovo je neki kao beli, ali kad se namaže dobije se lep taj neki efekt ogledala. E sad imam neke stvari, sam kupila i u Teddy i u DM i svašta nešto. E da, ovo sam zaboravila samo da vam pokažem. Da. Da vidimo kakva je samo boja. Ja sam samo kao otvorila nešto da vidim. I lepo je pakovanje, a boju vidite već. Znači, ovako izgleda, lep je, kremast i nije onako, više je onako mat nego što je sjajan i stoji lepo, ali opet nije baš onako skroz mat. Znači, jako lepa nijansa. Ne znam, cenu ne sjećam se. Ovo sam uzela u Teddy, tela sam, eto tako, kad mažem nokte, da imam da namažem, da vidim kako lak izgleda pre toga. I uzela sam ovaj krug, ovo je bilo jeftino, 1 euro, i
mogu poslije sa acetonom to da skinem, pa opet tako namažem. Ali lepo mi je ovo bilo, baš da bi vidjela koje nijanse, kakav je lak, da li mora dva puta se namaži, da li jedan put, kakva je struktura, da li je gust, da li je redak. I eto, zbog toga sam uzela i mislim da je ovo baš onako simpatično i nije loša ideja. E da, ovo sam uzela kao što znate za WC, to je onaj što daje plavu vodu i meni je ovo super, uvijek mi je plava voda u WC, ali morate obratiti pažnju u slučaju da vam ne kane na onu belu površinu, jer zna da ostane fleka ukoliko se odmah ne skine. Ja sam jednom tela WC da operem, pa sam sklonila ovaj sapun sa strane i kako sam povukla, tako mi je palo na onu dasku gdje se sedi, u stvari nije daska, nego na onu plastiku, i jedna kap je kanula i nikako ne mogu da je skinem. Ovo kupite, vodite računa da ne napravite istu grešku kao ja, ali je super, lepo miriši i lepa bude ona voda i sve. Evo vidim da imam ovdje i kesice za džubre. Ovo su kesice sa onim što se nosi, kao one, ima ručke i svaka kesica ima 20 litara, 40 komada. A cena je bila negdje 79 centa u DM. Znači, stvarno su dobre, to je ova marka ovdje. Jeftine su i super. Imam još neke proizvode pa ću vidjeti. Suprug je bio u prodavnici neke Azija prodavnica gdje on kupuje svoje namirnice i donio mi je ovo ulje za kosu, piše Amla, Jasmine piše, ulje za kosu, i jako lepo miriši, ali nisam ga još otvarala. Evo ovako izgleda flašica, mislim da ovo čak i lepo miriš, ja sam osjetila miris. Ovo je vjerovatno biljka jasmin, pošto piše ovdje nešto jasmin. I mi imamo jednu prodavnicu odmah preko ulice, kad pređemo, nova azijska prodavnica, znači sa nekim proizvodima, ima ulja, ima namirnice, ima kineska hrana. I da se pravi kineska jela, i on je meni ovo uzeo, a ja nekako nešto to i ne volim, pa nisam ni svraćala u toj prodavnici unutra, niti me interesuje, a on mi je donao ovo ulje i nadam se da će biti dobro. Tu je i maska za kosu od ruže i ja mislim kokos i ruža. HR maske. Ovo sam uzela u Tiki Max, joj, kad sam to bila, bože, pre nekoliko nedelja. I 4,99€. Možda sam im i pokazivala više, stvarno ne znam. Ali maskica je super. Još je nisam koristila. Što lepo miriši na ružu. Evo, malo se ona nagla, zato što je stajala ovako. I ovdje je, eto, mogu vam javiti utiske, a vjerovatno je dobra. E, ovaj dezodorant sam uzela isto u DM od Baleje. I ovo je neki miris ruže. Ne znam da li je sad to novi proizvod ili nije, ali mnogo lepo miriši. Znači, stvarno prelep. I ovo mi je, ajde, neću u ovoj pokovac, nego prelepo miriši. Onako ima neki kao da je neki parfem ili tako nešto, stvarno je lep, a ne znam ni cenu, možda ako mi je račun ovdje, možda budem stavila, ali evo, pogledajte još jedno, možda nađete pa isprobate. Ja inače dezodorant se koristim samo kad se istuširam i da, imam tu neke proizvode još koje sam htjela da isprobam, a to je za kosu ovo ulje Fruktis
I ovo je, ja mislim, arganovo ulje, ne vidim, sija se sve. Uglavnom, znate o čemu se radi, ima ga i kod nas. Mislim da je ovo neko kao čudno ulje, znači ima neki efekt i daje, verovatno je bolje od ovog kineskog. I ovo, eto, vidjet ću kad stavim novu kosu, da li će mi ovo biti dobro, bar za vrhove na kosi. I cenu ću vam staviti ukoliko imam račun, ali znam da je negde oko 4-5 € ja mislim, dosta je skupo. E da, ovaj proizvod sam uzela, ovo je peeling od ove marke ovde, LVLX ili Lovely, tako se ne, ja mislim čita Lovely. I nisam ga isprobala, znam da ima još, imaju neko ulje, ima peeling, ima, ne znam, još vaš gel. I eto, uzela sam da probam, mada ja imam dosta, ali uvek se isplati, nikad se ne zna šta je dobro. Mislim da sam dobila na poklon Elvita L'Oreal. Ovo je Multi Power. Verovatno nešto za kosu. Da, maska za kosu. To sam, ne znam od koga sam to dobila. Tako da nije ni bitno. A ovo je isto sa, od Balejem. Ne, šta je ovo, Moblond, znači ovo je onaj kao regenerator za plav kosu i ovo sam uzela eto čisto za moju kosu, ali nisam još ništa isprobala, to je samo ono kao malo dobijete svežinu neku na kosi. Inače kupujem uvek i njihove šampone i regenerator za kosu i ovako nešto slično, uzela sam samo i evo sada probam pa ćemo vidjeti da li je dobro. To je jedan sapun, ovo je sapun kupila sam u Lidl pre 3-4 nedelje i neki dan sam ga otvorila samo da vidim pošto ja ništa nisam mogla da pročitam, ovo toliko sitno, pa je meni čerka to pročitala, ovo je pačuli, znači ovo je miris kao parfem da je neki pačuli, znate da ima u parfemima, kao neka biljka verovatno. I miriši toliko lepo, a vidite kako je sapun crn. I moja čerka piše da, ovde negdje piše sapun za ruke i meni je prelep. Da, ima lep miris, tako da ću ovo staviti u kupatilo. I za ruke, a mada imam tamo neke već. Imam jedan karmin i ovo sam dobila, mat karmin od Esencija mislim, ili sam ga kupila, nemam pojma, uglavnom je ova boja tamnija, mada ja njihove nisu mi nešto u posljednje vrijeme Esencovi karmini baš, mislim nisu oni loši po kvalitetu, ali ove boje mi nisu ovog puta baš nešto potrefili, tako da. A lepo mi reši da. E, dobro, to ćemo ostaviti tu. Zatim ima neke, još nešto za kosu, a to je od Pantene Pro, isto ulje za kosu. Pošto ja dosta kosu inače koristim, a sad sam kupila, polako sam kupovala ulja da isprobam za tu umetnu kosu, jer verovatno ću dosta stavljati ulja da bi eto, kosa izgledala i lepše i bolje. E sad ovdje ja ne, a da, piše ovdje da je kao ispravlja kosu glat, da bude ravna. I ne znam šta piše ovo, arganovo ulje. A da je kao neko, ne znam, možda su vrhovi onako, nisu suvi. Pa ne znam ni cenu, iskreno da kažem, to sam već davno kupila. A vidim ovdje nemam neki račun. Evo jedna maska za lice od iste ove marke, Lovely. I ovo je znači sheet mask i nisam isprobala od njih, stavit ćemo. Zatim imam jedan set od, e da, ovaj set sam u DM isto pre nekoliko nedelja pronašla, ne znam da li ste vi vidjeli možda, da li ima ovako,
Ovo je maskara, mala, nije velika, mala i ovaj korektor za ispod očiju. U setu je bilo i maskara je kolosal. Ja imam, mislim, veliku, ali evo u malu. I ovaj korektor za ispod očiju. Ne znam koliko je koštao ovaj set. Pojma nemam, ali ovo je baš simpatično zato što dobije se, uglavnom Maybelline je taj korektor košta oko 6-7 euro i maskara košta isto možda 9. Znači opet se isplatilo verovatno ovo sve. E sad ja imam ovdje još neke stvari i Trendy Tap koje su isto kao neke limitirajuće edicije koje su izašle pre možda 2-3 nedelje. A ovo je highlighta, a ovo je body highlighta. Sad, ja mislim da su skoro isti, samo što ovo je manji, ovo je veći. E sad, ovo je body highlighta. Da, ovdje piše bronzer, ja sam mislila highlighta, ali dobro, nema veze, lepo izgleda. A ovo će biti Blooming, ja mislim da se ovo zove serija Blooming, body sunglasses. Ne vidim ništa zato što ovo mi je sitno mnogo i crno, ali probat ću da ga otvorim da vidim. Znači ovako izgleda body. E da, ovo je već bolje nego bronzer. Mislim da se vidi i malo je onako kao da ima neki zatamnio kožu. I mislim da će ovo biti ovako lepo da se ovdje ovako namaže na ove kosti i da će to lepše izgledati. E sad. Znači piše na njemu Blooming Summer ili Summer ili Sumer. Prelep je proizvod i eto, to je neka nova edicija. Ja sam mislila da je highlight, ali ovo je bronzer. Ali izgleda kao highlight. I malo je onako zatamniju, znači kad malo potamnimo. I cena je stvarno bila i povoljna. A uzela sam još dva proizvoda iz te kolekcije ili limitirajuće edicije. Samo da namestim kameru. Ovo je sad ne znam šta je. Ovo je kao prašak ili kao highlight spray. Znači ima ovu pumpicu i sad kad ovo otvorim mnogo izađe. Znači toliko ima tih glitera. Ima ovdje taj neki poklopac pa se to izvadi. I ovako izgleda i tu je pump, znači ovo se pritisne i ono taj neki šljokičasti puder na telu. Ja ću sad probati, zatvorit ću oči ili samo ovako ću špricnuti da vidim. Da, ima neke šljokice, ali ne znam ja da li se to sad vidi. Uglavnom, lepo mirišeći. Sprej je bio baš onako i povoljan i mislim da ovo može da se koristi tako leti na telo i na rukama kad nosim kratkih rukava i simpatična je flašica. Ali mislim da ovo sad imam po krevetu svugde te šljokice. Uzela sam ove kao body ulje sa šljokicama za telo, isto to u tom nekom stilu i tečno je dosta. Nisam ni ovo isprobala, a joj što je ovo tečno. Znači ovo je baš, evo pogledajte. Ne znam da li vidite ovdje, ali evo ima neki sjaj kao ulje. Lepo miriši. I mislim da sad kada se malo više stavi da tu ima neke šljokice.
Dobro, ali sviđa mi se što je ulje, jer ovo će se i brzo potrošiti. Sad mi je malo i ruka uljana, ali ništa, stavit ćemo ovako, ću namazati. Šta imam još? To je od Trended App. Ja mislim da je ovo Trended App. Ili sam ovo dobila od nekoga. Ne, isto iz te serije. Da. Ovo je kao lip gloss, ali baš onako lep, gust. Evo, pogledajte. Wow. Vidim da je nešto sve lepljivo. A lepo miriši. Njihovi proizvodi dolaze ovako u ovoj tubici i stvarno mi se sviđaju, predivne su. Ali dobro, ja sad neću stavljati zato što imam već nešto, a preznala sam se sva koliko je od vruće. I eto, dragi moji, imam još neke stvari, pa vidjet ću da li ću vam sad sve to pokazati ili ćemo ostaviti za neki sljedeći put, jer stvarno imam dosta. I nadam se da ste do sada uživali. Evo, toliko ima unutra, imam još neke stvari, pa ajde, pokazat ću vam još malo, pa ćemo onda da završimo ovaj video. Evo, promenila sam poziciju, pošto sam, ne mogu da stojim više, onako na kolenima sam bila, pa me je zabolala kolena. E da, ovdje imam stvari još kada sam bila kod ćerke. Mi smo kupovale neke u nekoj prodavnici, sve za 1 euro ili 4 artikla za 2, za 1 euro. Ja sam uzela ovu kao silikonsku za vafle, ali samo jednu. I sad se kajem što nisam uzela više, makar dve, jer da stavim u rernu, može da se napravi biskvit, testo ili nešto da se stavi u ovome. I imam kolače. Ali ove, evo, tako izgleda, ali sam samo jednu uzela, a znači ovo je bilo 25 centa. Ali ima i kod nas ova prodavnica, pa ukoliko budem išla u grad, setim se, ja ću uzeti. Znači, kad sam bila kod ćerke, svratila sam u Yves Rocher, kod nas nema Yves Rocher, i kupovala sam neke proizvode. Duš gel, dva duš gela i jedan body milk. Ovo ja mislim da je body milk od jabuke. I stvarno lepo miriš, piše pome, rouge, red apple. Evo vidite, od crvene jabuke. Mnogo lepo miriši. Baš na jabuku, da. I ovo je neki body milk. To nisam ni koristila, ali proizvodi su bili tako 2,95 €. Ako nas nema i Yves Rocher, možete se naručiti samo online. Ja do duše dobijam kataloge, ali nikad nisam naručivala. Nekad sam naručivala, ali moram da probam da vidim kako mi reši. U, ovo je dobar. Ovo je baš lep duš gel. A ovo je sa arganovim uljem La Rose. Znači sa ružom i arganovim uljem. Prelep, miris onako orientalni. Super mi je. I ovo je sa mangolija i korijander. Ja korijander ne volim. Ne, to meni ne miriš lepo. Ali miriš kao naranđo nešto, breskvu, tako. Duš gel. Ja ovo sad neću upotrebljavati, ostavit ću, eto, možda nekome budem poklonila ili možda ostavim sebi. Zatim sam uzela u toj prodavnici gdje sve je bilo za 1 euro, znači za 4 za 1 euro. Uzela sam ovo je pena za kupanje i ovo se stavi u vodu, malo pena i kako da vam kažem, to vam je kao onaj body, kao onaj šaum tečni, samo što je ovo sad u peni. I lep je miris, da, prelep je miris, neću ga sad, pošto izlazi pena.
I ovo je za kupanje, a ja volim nekad tako da ostavljam svašta i da se kupa. Da, sad sam i ovo zaboravila, ovo su dva laka za nokte koje sam kupila isto u Nürnberga sam bila u Erlangen. Znači ova dva laka za nokte u ovako zlatno i nešto kao pink. Eto, nisam ih ni otvorila i neću ih otvarati, bili su jako jeftini. Mislim da su koštali 50 centa ili tako nešto. I uzela sam samo ove šljokice za nokte. To ste već vidjeli, ima i kod vas, kod Kineza. I ovo možete, ima zvezdice, ima svašta nešto. I onda može da se stavi na nokat i onda prozirni lako dosko. Ali dobro, ovo je isto bilo neki 30 centa, nije to skupo. I ne znam zašto, ali sam uzela i ovo, pošto je ovo bilo, mislim da mi je falilo ono 4 za 1 euro, pa rekao, aj dodat ću još ovo da bude 1 euro, a ovo je kao neki dijamant, ovo je više ukras za ovako regal, za sobu, ili nemam pojma. Ovo je nešto zalepljeno bilo. Znači ovako izgleda i lepo izgleda. Mogu i auto da zalepim. A može i ovako da ga stavim ovdje na regalu. A, ništa se nije desilo, pao je samo dole. I evo kesa je prazna, to ćemo sad da ostavimo tu. Znači što se tiče ove kese, imam još stvari. Imam sad nešto, ja mislim da je ODM. Rossmann. Ovo je bronzer i on je bio na sniženju od Rival Loves Me. Pošto ne vidim ovdje što piše, pošto su ovi stavili etiketu. Ovo je bronzer, ovako izgleda. Lep letnji. Ne znam da li će mi odgovarati. Miriši na kokos. Kako je lep. Folija mi je ispala dole. Snižen je na 2,49 €. Inače, mislim da je bio 3,99 € i velik je. Znači, velik je, skoro dosta velik. Tako da, ostavit ćemo. Nova paletica od Essence. Wanna be mine honey. Evo piše. Preslatka paletica. Svi proizvodi su od meda. I ovo je izašlo pre nedelju dana ili dve. Nisam sigurna. Paletica je fenomenalna. Izgleda ovako. Ja je nisam otvarala. Nema ogledalce. I ovo je neki pap karton. Znači, pakovanje, a evo nijanse. Ima šimerast, ja mislim da je ovo highlighta, ja mislim. Da, oba dva su, ja mislim, highlighta i ove neke senkice tu. I ova zlatna. Ali pošto ja nemam sad, ne znam ni kako se otvara, demuje. To su oni zalepili. Pošto ja volim sve da otvorim i da vidim i ne volim kad se ovako sija. A pogledajte nijanse, ova zlatna. Pa da. Znači, stvarno je lepa. Ua. U stvari, samo su ove dve mat. Ove dva je žute, ovo je sve šimerasto. I ovo je highlight. Da. Znači, stvarno je highlight lep. Sve su mi lijance lepe i ova zlatna ovdje. Wow. Ova je baš onako kao med. Evo ovako. Lepe su lijance. Stvarno su lepe.
Dobro, sad se tu ne vidi baš toliko, ali eto, to je sad neka nova serija. Paletica je koštala oko 8 euro. I svaki put kad izađe ovako nova, ja volim da je kupim i ne znam da li sam pokazivala prošli put, što je bilo. Iz te serije Wanna Be Mine Honey sam uzela i ove dve četkice, jedna je za, za senke, a jedna je kao sa highlightom. Mnogo su slatke, a nisu bile skupe, 2-3 euro, tako nešto. Pogledajte kako je lepa. Jako lepa mekana. Super. Još dobije se ovako lepo spakovanje. I ova četkica za blendanje. Nisu bile skupe, stvarno nisu. Ja mislim da ova koštala 1,95, a ova 2,95. Tako da ovo stvarno uvek se isplati kad tako nešto naiđem, kupim. Evo i ovaj set, prošli put sam stavila sam u giveaway. Vidjeli ste, ovo je eyeliner kit. I ovo je Pastel Pris, tako se zove limitirajuća edicija. I ona sad valjda izlazi iz stare gala. Dolazi nova serija, znači highlighta, olovka crna i ne znam šta je ono bila, četkica, da. To je, eto, 1 euro i 99, bilo jeftino. I imamo sad od ove serije, my, kako se zove, Be Honey. Kako se zove ta serija, sam vidim. Wanna Be My Honey. Ima i ovaj kao karmin, kao neki lip gloss karmin, ne znam kako ga nazovem. Evo, proziran je i ovdje kaže menja boju, zavisi kako, kakva je toplina, kakva je toplina vaših usana. Evo, ja sam namazala, ništa se ne vidi. Ali vidjet ćemo da li će nešto tu da se promeni boja. Evo, stavit ću ovdje da ne mešam. A, sad tek vidim. Znači, kao neki sjaj. Ne znam da li vidite, ali malo ima neki sjaj. I to zavisi kakav vam je pH i onda na osnovu toga se boja i menja. I tako da ovo isto nije bilo skupo, bilo je možda 3 euro. I samo ima u ovoj nijansi, nema ništa drugo. A miriši na med. Da. E, isto tako i ovaj primer. Ovo je neki primer koji je isto iz te kolekcije. Wanna Be My Honey. Primer ili Illuminating. Znači, ovako izgleda flašica, jako je, ovo je staklena flašica, jako je težak. I ne znam sad kako ovo izgleda. Da li je, da, ima neke šljokice. Ovo bi da, znači ovo kad se stavi, baš miriši na med. Ovo kad se stavi na lice, verovatno jako malo, onda bit će, onako dobije stvarno neki glovar. Mnogo mi se sviđa, jako lepo miriši, plus na med, plus na neki sprej, neki parfem. I mislim da ovo jako, jako malo treba da se stavi na lice, inače će priti previše, a i flašica je jako teška, a uopšte nije skupo. 2-3 euro, koliko ja znam. E sad, uzela sam nekoliko šampona za moju plavu kosu. Ovdje piše Silver Glanz. Znači, dobije se kad blondiram kosu i kad, evo, vidi se. Znači, za svaku plavu kosu koja je blondirana se stavi ovaj šampon. Ovo je sad, da. Šampon, ja mislim, da. Protiv žutila, znači kad ovo sad izblajhujem kosu i onda s ovim operem i ona kosa neće, dobije i lepu žučkastu boju, onako gold blond.
I pošto ću sada kosu da produžim i moju kosu da farbam, ja sam uzela ovaj, pošto mi je frizerka rekla da ovo da kupim, u stvari da imam. Ja sam uzela od Schaube ovaj i od Isane sam uzela Silva Glanz, to je regenerator i šampon. Sad ne znam koji je, ovo je šampon, a ovo je regenerator. Znači, jedva čekam sad kad i dobije sjaj, ovo je za lep sjaj kose. Da, i za belu i za, za sedu kosu. Znači, ako imate sedu kosu i skroz onako sedu ili ne znam, ako ste farbani, probajte s ovim, dobit ćete lep neki odsjaj u kosi i kosa vam neće izgledati onako, da kažem, dobit ćete sjajno kosi, verovatno. Evo, ova su dva iz Rossmana, a ova ja mislim da treba da ima, Schaube ima i u DM, tako da ovo treba da se isproba. Ja još malo produkta, sad ne znam, ovu kesu sam odavno, davno već kupila, iz Rossmana, mislim da je ovo Rossman, Aluete, da. Ovo su maramice vlažne koje možete upotrebiti za šminku i za sve. I, da, ima ovdje, ovaj, sad ne mogu ja to da otvorim, ali ću probati da otvorim. Znači, ovo se otvori i odavde izlačite maramice i ovo imam jako puno, 150 komada ima unutra i ovo meni dugo traje, stoji mi sad ovdje ili u kupatilu ili, iskreno da vam kažem, i u WC imam ovako nešto i svugde imam, tako da ovo je baš praktična stvar, ali nisu one, jako, ovaj, nisu one ni suve dosta, nego ako su baš su vlažne i lepo mirišu i nemaju neki, nisu onako sa uljem pa sad, nego su obične, kao da su natopljene u nekoj vodi. Mirisno i tako mi izgleda. Evo, kupila sam još jednom ovo ulje za kosu, u stvari ovo je sprej za kosu protiv ovih vrhova na kosi koji su oštećeni, za suve vrhove i bez, za umornu i kosu koja je onako potrebna nega, da kažem. U Rossmanu sam uzela ovaj set Anti-Spliss, znači protiv vrhova, i ovo bi trebali da isprobate, a nije skupo, kažem, 79 centa je koštalo. A evo, imam dva sam uzela, nisam ni primetila. Dva sa sprej sam uzela, sad kad dođe leto, ovo, kad je toplo i kad smo napolje i kad se znojimo, ovo može da pošpricam. Super je. I ovo je lep miris, piše Flamazing, ili Flamazing, kao Flamingo. Flamazing. I... aha, od mirisa jagode i maline, vasa spray. Sad moram malo da pošpricam da vidim. Da, ima neka kao pena, malo onako nije, da, lep ima. Osvežava, e to mi je bitno sad kad... kad je toplo vreme i kad idem negde, preznojala sam se, šta je znam, možete, mogu se osvežiti sa ovim. Mada sad ne znam kako će to izgledati sa šminkom, morala bi da pročitam ovdje. I ovo je neki veganski proizvod, da. Limitirajuća edicija, da. Imaju više ovih proizvoda, ja sam možda sad samo ovo izabrala, mislim da ima i za brijanje krema, znači onaj gel za brijanje, onda imaju maske, imaju super stvar, a znam da ima i kod nas neki drugi, pa to je baš onako simpatično, probajte. A ovo je maramica za lice, znači sa nekim mirisom, ekstraktom lotusa i no, kažu da jako lepo miriši. Ovako izgleda maramica za lice, znači stavi se i super. Uvijek kupim.
E, ovo sam uzela od Rival Love Is Me. Rival Love Is Me, ovako izgleda. Što se dešava s ovim mojim svetlom? Napolje sija sunce. U nijansi 03, medium. I ovo je s ove strane, evo vidite, kao korektor, a s ove strane je bronzer. A ne, ovo je nešto drugo. Ovo je četkica. Sad nisam znala da je ovdje, prošli put je bio kao bronz, ovaj, s ove strane brown, s ove strane svetlo. Sad su nešto promijenili, vjerojatno sam se ja zeznula, ali nema veze. Make up stick piše. Ok, znači ovo nije, ovo je make up stick i ovo je ovaj, četkica sa kojom ćemo taj make up da razmažemo. Dobro. Znači, ovo je nijansa. Evo, ovako izgleda. Ja nisam isprobala ovako ovaj stik, ali vidim da je, ne znam da li se vidi, dosta je svetla nijansa. Da, i onda se samo ovaj sa četkicom razmaže. Ali dobro. Ima ti stikova sad i L'Oreal i, ja mislim, Maybelline. Cenu ne znam, imam tu negdje račun. Ali nije to taj račun. Nema veze. Šta sam uzela? Da, ovo je set lepljive trake. Ima ovako da, pošto iskreno kad kupim lepljivu traku, kvalitetnu, onda košta možda 1,5 euro, a za 1,5 euro ja kupim ovako ceo ovaj set sa ovom plastikom i imam dugo, a dobijem još dve u stol, znači jeftinije. I tako da imam ovih za tu lepljivu traku jako puno, uvijek kupim i uvijek imam i uvijek bacim. Nekoliko proizvode imam pa ću se požuriti. Ovo je maska koju stvarno retko kad kupim od Pantene Pro Vitamin. Maska za kosu i popravlja isto tako vrhove kose i šta ja znam. Doduše nisam kupovala nešto šampone. Ja sam pre, ali ništa nisam. To je... Ups. A otvorena je, vidim. Mislim, otvorena je. Nema nikakva folija, ništa. Znači, ovako se kupi i malo je bila nagnuta. Ali dobro, nije se ništa prosulo. Stajala mi je dugo u ovoj tašni, tako da verovatno nisam obraćala pažnju. Evo, još jedna ova maska za lice. Isto ove od Lotusa. Znači, uzela sam dve, vjerovatno su bile snižene, pa zato. Šta sam još uzela? Hanf Macadamia, isto ulje. Da, sa kokosom i sa ovom biljkom, ne znam da li vidite. Joj, ništa loše svetlo. Sa ovom biljkom. A napisat ću vam kako se ta biljka zove, ja i ne mogu da se setim na srpskom. Ovo je ulje za kosu sa makadamija ulje i sa taj Hanf. Za sjajnu i lepu, lepršavu kosu. Evo, i ovo je Isana. Mnogo lep izgleda proizvod. A vidimo ovdje ima pumpica. I vjerovatno je dobro, neću sada da mažem ruke, zato što ulje za kosu, znači. Eto, koliko sam uzela ulja, vjerovatno će mi neko biti dobro. Zatim imamo Kiss Lip Gloss od Rival Love Is Me. Njega isto imam, mislim, jednu u drugoj nijansi, ali ova je lepa. Ne znam šta se dešava sa ovom kamerom, evo ovako ću da vidimo ovdje. Da, ovo daje i sjaj i boju i ja mislim da se ovo čak onako malo, kad se osuši, da ostane ta nijansa. A lepa nijansa, mnogo lepa.
nežna. Sad ne znam koja je ovo nijansa, broj. To toliko sitno napisano. Rossmann. Lip gloss. Nijansa je 0,3. Jako sitno ovdje piše. Stvarno je mnogo, mnogo sitno. 0,3 you google. Tako se zove nijansa. E sad opet moj telefon. Stalno mi neko piše dok snimam. Izvinjavam se. I uzela sam od Rival Loves Me ovu boju laka i ove šljokice. Pošto su i oni... Nisam nešto kupovala baš te nijance, rekao, ajde probat ću. Ali vidjet ćemo kakva je, da vidimo kakva je četkica. Je mnogo mala, evo vidite. Četkica je baš onako, čak ne ide ni do, ne ide ni do dole. Ali dobro, nijanca je super, ima ih mnogo, tako da, evo, ovo neki račun. Rival Loves Me, isto. One Flag Highlighter, ovo sam uzela vjerovatno već dva puta, ali dobro, to je pečeni highlighter. I uzela sam još jednu ovu senku za oči, prošli put sam uzimala, ja mislim, mnogo je, ne znam, imam već dve, mislim da sam uzela jednu plavu, naranđastu i sad sam uzela ovu rozu. I sad ću da vidim kako ona izgleda. Wow. Sad tek vidim koliko imaju ove šljokice. Ne znam da li vidite, ali su... Evo ovako ćemo. Prelepe nijanse. Predivne su. Paletica je koštala... 12,99 €, ali mi je predivno ova zlatna, wow. Baš je, ne mogu sad ni da je stavim, pošto je svetlo. Ja sam se sva umazala. Prelepa paletica, baš mi se sviđa i kvalitetna je, stvarno, i ona plava i ona druga narandžasta koju sam uzimala. Evo sad imam ceo, ovaj, sve tri, mislim da ima još jedna, ali i nju imam, tako da nije bila skupa, a serija se zove Forever Flawless i metalna je ova kutija i lepo izgleda ovom kao mramor. Dobije se u ovoj foliji, što malo je i dosadno stalno vaditi iz nje. I ja mislim da je to to za sada. Ja imam još neke stvari, ali to su više za pravljenje iz tedija, neke perle i neke cirkone. Ali ne znam da li ću vam to pokazivati. Uglavnom, ja sam sad završila ovo i danas je petak. Možda stavim večeras ovaj video. Dugo će trajati sigurno, jer ja sam snimala sigurno 20 klipsa po 3 minute i dok ja to editujem, to će trajati evikajt večno. I dok ja to stavim sve, ja mislim da će biti u 11 sati uveče. Ali ne znam, ja danju nemam vremena i onda stalno kad stavim uveče, tako onda vi sutradan pogledate. Komentarišite ovaj video šta vam se najviše sviđa i vidjeli ste nove proizvode, pa ako ste odavde kupite ova ulja za kosu i sve što sam vam pokazala, pa da isprobate. Ova dva mi se proizvode jako sviđaju, ovaj mi je najlepši, baš je lep, odmah ću ga staviti u tuš, pošto moj treba sada da skoro gotov. I eto, dragi moj. Za sljedeći video, kao što sam rekla, u nedjelju uveče izlačim dobitnika, tako da podelite moj video na vašim stranicama Facebook i Instagram, tako da znam tako da znam koga ću da izvučem, jer
Vidim da vas, dosta vas je pisalo i to mi je jako drago. Ima čak neko ko je prvi put pisao i vidim da ima neko koji nije na mom kanalu prijavljen. Tako da, ljubim vas puno i do nedelje uveče. Taj video neće biti dug, bit će malo onako kratak i u ponedeljak ta osoba nek mi se javi da ja mogu odmah da pošaljem to, jer će za Srbiju sigurno trajati 2 nedelje, za Hrvatsku i za Sloveniju će manje, za Bosnu će isto dugo trajati. E sad ne znam da li će iz druge zemalja, nemam pojma, uglavnom znam da za Hrvatsku, pošto su oni u EU i Slovenije, da to za 5 dana stigne, ali za Srbiju će dugo, dugo trajati. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedeći video. Ćao!